nalazimo u dolini reke Morave, u selu Lozovik. Ovde se nalaze brojni spomenici kulture, a prema nekim predanjima, naziv Lozovik dobio je ime po lozi, koje je u doba naseljavanja ovog kraja bilo puno. Hajdemo! I od uvek, od kako ja znam, ono se bavi, ljudi su se bavili... ...se puno, jer žene na selu je uvek zapošljena previše. Isto koji kukuru s tim što suncu kroz malo bolje nosi, nosi se sa tim vremenskim uslovima suše. Selo Lozovik je, prvo da kažem, jedno od najvećih, u stvari trenutno najveće selo u užoj Srbiji. Ima oko 5.500 stanovnika i od uvek, od kako ja znam, ono se bavi, ljudi su se bavili povrtarstvom. U početku je to bilo, Lozovik je bio prepoznatljiv po paradajzu, sad, pošto se navike menjaju, tako da je paradajz ostao samo u plastenicima, imam puno plastenika u selu, a na otvorenom se najviše gaji paprika i kupusa. Ljudi su dosta vredni, poljoprivredni proizvođači su jako vredni, čak za ovaj kraj važe za jedne od najvrednijih proizvođača, seljana, da kažemo. Jer uvek razmišljaju u onom smislu kao kakav je, šta može da se zaradi u poljoprivredi, kakav je biznis. Tako da možemo da kažemo da ima baš vrlo jakih proizvođača, povrtara pre svega ovde, mada imamo i vrlo jakih stočara, pre svega u tovu svinja, zatim imamo i u mlečnom govedarstvu. U zadnje vreme već kreće i malo voćarstvo, već imamo čoveka koji ima 60 hektara pod lešnikom. Proizvođači su u stvari vrlo već edukovani, to su mnogo mlađi proizvođači koji već znači, prate internet, prate dešavanja u struci. Ovde su i predavanja naše nastave vrlo posećene. Tako da, znači, oni vrlo dobro znaju ono osnovu, sad nas pitaju isključivo ono što je novo u tehnologiji, ono što sa čim se još nisu sreli, tako da mi malo ovako podižemo nivo znanja sa tim novim tehnologijama, šta sve dolazi iz sveta. Drugo, šta još najviše traže od nas, pored struke, u stvari i više od struke, traže, još ne mogu da prate dobar podsticaj u poljoprivredi, tako da smo mi tu neka spona između ministarstva i proizvođača i tako da su i naše tribine koje su ovako značajne zato da i mi prenesemo trenutne aktualne podsticaje onda šta sve mogu da ostvare od države. Tako da, da kažem, jako nam je posećene ovako te nastavne akcije. Pitaju i nas, pitaju semenske kuće i hemijske kuće, tako da neke stvari mi čak možemo i od njih da naučimo jer su usko vezani za tu praksu. Kažem, jako su vredni i postižu jako dobre rezultate. Radi se puno jer žene na selu je uvek zapošljena previše i to je jedno uobičajeno. Žena na selu mora da ustane rano, to se zna, da pripremi doručak i da pripremi sve što treba i da ručak i da ima i dece i svega, ali kako ko može, ja sam već ostarela pa ne mogu više da zadovoljavam te potrebe, ali trudim se koliko mogu, eto. Kad dođu gosti, tu mora da bude predjelo, sarme, supe, čorbe i tako. Razna jela, što kaže, i slatkiši i tako. Je li zimnica spremna? Spremna je zimnica, sve je spremljeno. To je već u oktobru završeno. Primarno je ratarska proizvodnja, sve ukupno oko 35-40 hektara otprilike se obrađuje i kažem, najveće površine su pod ratarskom proizvodnjom, a ima nešto povrtarstva. Ima jedno pravilo, kaže, nema
loše zemlje, loših godina ima loših proizvođača. Uvek morate se trudite, uvek sagriju svaku godinu, morate da počnete kao da će bude najgora. I poenta je da ostvarite neophodni minimum da obnovite proizvodnju. A ona razlika koja ostane, onda je to vaše. A sad konkretno pitanje, pšenica je... Pa dobro, eto, bilo je to prosečna godina. Kukuruz je svakako suša, tu uzela svoj danak. Suncokret, to otprilike isto. Isto koji kukuruz, tim što suncokret malo bolje nosi. Nosi se sa tim vremenskim uslovima suše. Pa je on onda malo manje... Malo manje to osetio u odnosu na kukuruz. Vi ste danas pogodili dan kad mi upravo baš skupljamo cveklu i vadimo. Tako se to desilo. Radili smo mi to i povremeno i prethodnih godina. Sad je ovo postavljeno malo veća površina, pa smo eto, tu nešto probali, malo žurili, pa nije baš to onako kako bi trebalo. Dobro, eto, pošto, znate kako... Da vam pomislite na nešto, da eto, ništa više nema šta da vas iznenadi i uvek ima nešto što ne znate. Isključivo se bavimo ratarsko-povrtarskom proizvodnjom na otvorenom. Znači, nemamo stoke, nemamo zaštićeni prostor, povrća, plastenike i sl. Eto. Nismo mi baš neko popularno domaćinstvo. U nekom trenutku ja pogledam, mi u suštini na gazdinstvu imamo predimenzioniranu mehanizaciju. Svako ko to vidi, to će reći ko se razume u to, ko to bude video, reći će da je za 35-40 hektara to predimenzionirana mehanizacija. I ja često kažem sebi šta mi trebalo sad ovoliko para potrošim za sve to, znate. Mogu sada kažem da je to dobro što sam to tad tako uradio, ili je pitanje kako bih sad funkcionisao da nije tako. Osnovili su ga meštani Lozovika, zemljoradnici, poljoprivrednici, nastavnici, profesori, doktori. Zovu i da organizujemo tu, ima nas. Veže nas ljubav za folklor. Sekcija pre pri Požarevcu, sad smo konjički klub na hipodromu. Kulturno-umetničko društvo postoji već 113 godina, 1909. godine. Osnovali su ga meštani Lozovika, zemljoradnici, poljoprivrednici, nastavnici, profesori, doktori. Kroz nas kud je prošlo dosta meštana našeg sela i okoline. Veliku istoriju imamo u sam taj kud i među najstariji smo kudovima u okolini ovde. Nastupili smo širom naše lepe Srbije, što bi rekli. Nastupili smo i van granica, Bugarska, Crna Gora, Makedonija, Mađarska, Bosna i Hercegovina. Pored naših igara, što kaže Moravca i Pomorada, tu je znači, naša Šumadija, Jasenica. Tu su i igre iz Južne Srbije, dole Kosovo, Vranje, Pirot. Imamo veliki broj dece. Imamo trenutno preko 75 deteta u dve selekcije u dečijem ansamblu. To je za svaku pohvalu, za jedno selo, stvarno je baš na zavidnom nivou i sam odziv dece, a i samo angažovanje dece za prema folkloru, prema tog očuvanju tradicije. Stvarno smo baš i u opštini i u okolini smo među najjačima što se tiče dečjih ansambala i dečjih grupa folklora. Ja sam član sekcije veterana i nas ima onako, eto, podosta. Tu smo u sklopu našeg kulturničkog društva Rajica Ranković. I mi nastupamo tako po našoj Srbiji, gde nas pozovu i gde organizujemo tu. Ima nas, veže nas ljubav za folklor, ljubav za druženje, za ovo. I nadamo se da će ova naša deca da naslede to od nas i da će oni tako dugo da traju, kao i mi. Lepo, to je, nekad su bili to bratski suseti sa Ivanić gradom iz Hrvatske, pa su to u oči tog dolaska njihovog, to smo igrali, tako da je to bilo. Selo vrednih građana, znači, mislim da smo tu u okolini, ajde da kažemo, eto, nije najbolje, ali eto, tu. Vredan je narod, Lozovički je vredan narod, baš stvarno. I dobre stvari, kažem, što eto, imamo tako da neki, može da se ostane tu i da se radi, da se živi na selu, evo su ovi mladi. Nadamo se da će oni da ostanu. Evo, ova djevojka ovde, ona je tu, ostala je tu, što je mnogo bitno, nije otišla negde dalje, nego tu u Lozoviku, da se tu, tako da, eto, fino je. I udata i igra tu i tu radi dobre. Glavna nam je tu, kulturno-umetničko društvo je glavno za to naš sabir. Eto, počeo od mladih tih pa do nas, veterana, sa nekih
I tako da tu se najviše se okupljamo oko kutovačkog društva, a ima tu još selekcije, imamo sportsko društvo, Udarnik koje je isto aktivno, ima rukometni klub, ima fudbalski klub, ima konjički klub, ima. Lozovik je bilo nekad najveće selo u Srbiji po broju stanovnika. Živi se ni drugim životom nego u gradu, živi se malo mirnije, živi se, pa možda se kaže i duže, tamo su, nadam se duže, bar ja se nadam, ali evo kad sa 60 mogu da još da igram, kažu dobro, tako da to je to. Da, Konjički klub Lozovik postoji od 40 godina, od 1981. Bili smo sekcija pre pri Požarevcu, sad smo Konjički klub na hipodromu. Ovo je nekada bilo u stvari zemljoradnička zadruga i koja je otišla u stečaj. Mi smo to sad iznajmili kao pojedinci, preuredili u boksevi. Ovde ima negde oko 40 konja. Sad smo nešto uvezli pre već jedno 6-7 godina, od 2016. uvozimo svake godine iz francuske kobile za odgoj, za priplod, koje nam služe par godina za trke, a onda idu u priplod. Više ljubav kod konja nego to što vi kažete aristokratija. Ljudi se odriču, pojedini ljudi odriču se svega samo da bi konjima udovoljili. Više je to ljubav i na prvo mesto je to ljubav. Odgoj konja, uzgajamo, imamo i svoje površine sa zemljom gde proizvodimo hranu sa svojih njiva, a deo kvalitetne hrane kupujemo iz uvoza. Jedan klub gde ima malo ljudi, malo više mladih ljudi koji su uključeni u tom sportu. Nekad se u Srbiji ždrebilo 300 ždrebadi godišnje. Sad je taj broj sveden na neki 120 ždrebadi. Od toga u prvoj godini kao dvogodci, u stvari u drugoj godini starosti, pojave se nekih možda 20-ak, 30-ak. Nekada je to bilo mnogo više zastupljeno, sad je to manje, sama migracija stanovništva iz sela u grad. Nakon što smo obišli Lozovik, nastavljamo našu avanturu. Do nekog narednog sela. Prijatno!